sve, deluje na naše mentalno stanje, deluje na određene bolesti, razboljevanje od određenih bolesti do ozbiljnih od kojih se umire, mi postajemo provodnici, vezuje nas za one 5G, za elektromagnetske talase, tako, koje podešavaju po potrebi, zloupotrebljavaju. I tako, evo, tako je izazvani COVID, nema šta, to je jasno. Sve je raskrinkano od strane vrsnih naučnika i ono što hoću da kažem, chemtrails su vrlo, vrlo opasni višestruko. Oni naravno utiču i na klimatske uslove, to si te da čuješ, da, promjena klimatskih uslova je jedno od njihovih oružja. Promenom tih klimatskih uslova oni mogu da vam stvore sušu ili mogu da vam stvore poplavu. Znači samim tim to vam je upravo taj smak sveta. Kad su suše nema šta da se jede. Ljudi jedu, grizu zemlju, grizu korenje iz zemlje. To vam je, cedimo suvu drenovinu. Prema tome, to su sve načini, ali sada usavršeni tehnološki, naučno, a nekada su bili prosto korišćeni isto u te svrhe. Znači, i ranije civilizacije su tim putem, kako sam rekla, propadale, samo što nisu imali ovu tehnologiju, ovima je lakše bilo, ali kao što vidimo, ipak nisu uspeli. Prema tome, nas neko čuva. I dobri ljudi će uvek ostati da žive večno, da žive večno i u sećanju. Vrlo je bitno i u sećanju. Mi, nažalost, pravimo spomenike pogrešnim ljudima koji su činili zlo ovoj zemlji, a ne pravimo onim pravim koje treba da slavimo. Mi smo izbacili iz udžbenika one pesnike koji su bili najbolji, najvredniji i kao ljudi, kao pesnici, a stavili smo one najbezvrednije. Mi danas, meni su nudili da uđem u udruženje književnika. Odbila sam je, znam da je to javna kuća i kako se u nju ulazi i ko je u njoj. Neću, ja ne pripadam tom svetu. Pa su me onda nudili da budem dekan fakulteta. Bila sam mlada, rekla sam, nije pravedno da ja mlada uskočim i budem dekan fakulteta. Ima starijih profesora koji su isto tako uspešni, pre mene treba da budu. Ne želim da niko kaže ni jednu ružnu reč za mene. Pa su na kraju rekli, uđi, sad ti ostalo još samo da uđeš u SANU, Srpsku akademiju nauka. Ja sam rekla, SANU? Pa ja znam ko ulazi u SANU i kako ulazi u SANU. I šta radi sa projektima i parama od projekta? Ništa značajno, praktično, primenljivo ne uradi, a samo deli pare. E, to su vam ti ljudi koji su hteli da prodaju Kosovo, na čelu s Vladom Kostićem. Prema tome sve mi znamo. I naravno, rekla sam tamo vam posla, to mi uopšte ne pada na pamet da uđem u SANU, jer to nije SANU za čast i dostojanstvo. To je SANU za sramotu. Eto, toliko svemu tome. A ti si već to čuo i od drugih. Prema tome ništa posebno novo. Moramo sve da menjamo. I udruženje književnika i SANU, i mi ovde, sve nevladine organizacije neće postojati. Onog trenutka kad dođe prelazna vlada, jer one su te koje rovare i rade, pa Soroševa obojena revolucija. Ja sam odmah čim sam videla da je to izašlo iz DSS. Ja nisam bila 10 godina uopšte u politici, tek posle sam ponovo se malo vratila i evo sad u ovim teškim vremenima naravno da sam se našla prozvana kad shvatam i vidim šta se dešava, ne mogu da ne kažem, ne mogu da ne govorim, tako. Moram da delam i nekako čini mi se da ćemo uspeti. Volela bi da ipak doživim tu promenu nabolje, odnosno da vidim da su samo ovi otišli. Da su ovi otišli i naši i svetski. I jedni i drugi. Pa da, znamo da će uskoro baš biti 17. decembra novi izbori u Srbiji. Po vama, da li građani trebaju glasati? Da li će doći neka nova vlast? Da li će SNS ponovo pobediti? Šta treba raditi? Ne, svi su oni SNS. To je moj odgovor. Znači, kako god da građani glasaju, već je sve dogovoreno, izbori su završeni. Oni su već završeni. Vučić je već to, ima svoje brojke koliko je prešao cenzus, ko je ušao, ko nije ušao. I tako je bilo i prošli put i pretprošli i tako je uvek.
I kako on izađe 4 sata pre RIK-a, pre Republičke izborne komisije i objavi svoje brojke koje je on sam, koje su njemu potrebne da ima 2/3 i sa 2/3 da odboji Kosovo i da da sve što traže i sve što naređuje Zapad, sve daje. E to, mi se protiv toga borimo. Zato narod ne izlazi, jer takvi će vam doći u Skupštinu koji sada. Ja vas pitam, jer su oni nešto oko svih ovih događaja Kosova sprečili, jer su oni nešto pozitivno uradili, jer su se oni izborili protiv Rio Tinta i onog zagađenja i Kineza tamo u Boru, jer su oni uopšte se izborili protiv migranata koji prave čude, ubijaju ljude i nerede na severu naše zemlje tamo oko Subotice. Pa i projekat Migranti je projekat za celu Evropu pa i Srbiju, da oni tu naprave džumbus i da zapravo nestane sve to. To su vam sve negativne agende koje je stvorila ta, da kažem, duboka država i taj korporativni fašizam. Koji je ni od čega pravio nešto. Oni nisu radili ništa, oni nisu imali ništa, oni su samo štampali novac i to pravili. A ovo što su koristili nešto malo od Tesle, pa usavršili, oni treba da priznaju i to. Teslin etar, da, i to je isto jedan od uslova za ovu duboku državu. Da se prizna, nisu nauka, nije priznala Teslin etar, nije priznala antigravitaciju i nije priznala šta ono treće. I nije priznala... 3 stvari treba da prizna, koje u nauci nisu priznate, koje su prećutane i sakrivene, a sa njima bi nama bilo bolje. I vodonik, znači stvaranje energije. Energije ili iz etra, ili iz vodonika, ili iz tečnog torijuma. Ima načina jeftinih da mi ne plaćamo struje, imamo dovoljno energije koliko nam treba za sve. To nam treba i dovoljno kiselnika da dišemo. Kakva zelena agenda, kakvo sečenje drveća, zelenilo, proizvodnja kiseonika, dišite ljudi, kao ovi ljudi kada nas kodiraju više neće se razboljevati, mi ćemo vratiti naše koje su nam skinuli, ti hibridni ljudi od, da ne pominjem koga sve mešani, nismo mi svi istog, što kažu, porekla. Došli odavde, došli odavde. Eto tako. Dragi moj, Marko, nadajmo se mi najboljem. Ti sigurno radi, budi na pravoj strani, a to je naša strana, ovako kako radiš, ništa ne menjaj, dovodi goste. Rekla sam ti, sad je test. Ko bude bojkotovao i ne bude izašao, a bude izašao da pokaže da nije izašao i da je protiv i kandidata koji su Vučićevi i protiv izbora koji nisu legalni i legitimni. I protiv ustavni su, naravno. Prema tome izađimo svi i pokažimo da smo dovoljno pametni. To je najmanje što u ovom trenutku možemo da učinimo za zemlju 17. decembra. Eto, vidjet ćemo se još do 17. decembra, nadam se. Da, nedavno je baš Vučić otišao u Kinu zajedno s Orbanom, gde je potpisao taj sporazum o slobodnoj trgovini. Pa šta vi mislite o tome, da li smo mi postali neki način kineska kolonija gde nas eksploatišu, rade šta hoće ovde, kako to komentariš? Jeste. Veće sile dave manje, ali činjenice, da pazi, mi imamo taj spoljno-trgovinski suficit, znači mi faktički uvozimo mnogo, a mi ništa ne proizvodimo i ne izvozimo. I pošto mi uvozimo, nama se tu uopšte ne isplati, to što je potpis u Pekingu, nama se ne isplati, ali kad bi mi izvozili, onda bi se isplatilo i njima i nama. Razumeš? Tako da u našoj poziciji takvi ugovori samo... Od njih ima ona druga strana, to ti je kao Bor, šta smo mi dobili, zagađenje, izgubili smo naše zlato, jer su rekli da ga nema, onda su Kinezi kad su došli odjednom rekli da ga ima.
I šta sad vade tone zlata i nama prodaju naše sobstveno zlato, pa kakav je to apsurd. I pritom naseljavaju svoje Kineze. Znači još i još i još, a gde će Srbi? Srbi treba da imaju porodice, treba da se vrate sebi, treba da nas bude više, treba da se vrati dijaspora. Dijasporo, pa budi na našoj strani, evo nama, uz nas je stao ovaj Višeslav Simić, on iz dijaspore. Ima mnogo Višeslava koji bi se vratili u ovom trenutku da budu sa nama i da nam pomognu svako svojim znanjem. Prema tome, došlo je vreme da se vidi ko je ko. I da se konačno to što pre preseče. Da nam ne plaše lažnim narativima i lažnim pričama. Jer vidite ko ide. Pa kad su mene? Pa mene ne smiju da pozovu ne nacionalnu, ni na kablovsku televiziju, ni na jednu jedinu. Mene ne smiju ni na YouTube da pozovu, jer znaju da ja govorim istinu. E to zameram tim YouTuberima. Oni tu nisu položili test. A ima i sve manje tih čestitih. I pozivaju tako uvek iste ljude i dobro, neko je tu dobar, da kažem, na istim smo talasima, a neko malo vidi se, želi da sebe reklamira i da sebe ubaci u te. Odmah se vidi ko želi sebe da ubaci negde, on ide i tamo i vamo i aktuelnosti i neaktuelnosti i tako dalje. A neće ubaciti, jer dogod je Vučić ovde se ništa, ja vam garantujem, promeniti neće. Da će ovaj dobije malo voliko, već je izračuno Vučić, njemu dve trećine, onu jednu trećinu po mic, mic, njima podelite, dobit će plate, dobit će posliće, dobit će privilegije i slušat će ga naravno, slušat će ga kao i do sada i sve će biti isto, odnosno sve će biti mnogo tužno, lažno i loše. Ali promenit će se u svetu i promenit će se i u Srbiji, a mi uradimo što je naše, nek svako uradi što je njegovo, pa sve zajedno bit će pobeda. A poraz neka ide k vragu, a zna se ko ovde vrag, Brnabić, Vučić, kombinacija i ostali oko njih, u skupštini, van nje, u vladi. Eto, to je to. Pa po vama, koje sad promene trebaju dođu u državi, ako budu došla neka patriotska vlast, šta bi sad trebalo se promeniti? Nema, pa ovo su kvazi patrioti, Marko. Pa ti misliš da je Boško patriota? Pa ti misliš da je zavetnica i njen muž je kriminalac, to su narkodileri, narkomani? Pa oni nisu nikakve patriote, to je mafija. Pa šta je onaj Miloš? Pa on nije patriota sa francuskim, ali što ima pasoš, to nema veze, možda ima dva pasoša. Ali on nije patriot. On kad god je trebalo patriotski da nastupi, on je nastupio suprotno. Pa koga još imamo? Boška, Dveri. Pa Dverima je pomagao taj Nestorović, pa sad pomaže ovim drugima. Pa Dveri nisu tata i tri svata. Oni nemaju svoj stav. I on jedva govori. Nije ni za političara, nije ni za što, moram da kažem, kao lik uopšte. Mislim, ne znam zašto je. Šta su oni radili? Kad im kažu pravite nered, oni naprave nered i odu kući i ne bude nova skupština i ne reši se ništa. Vučić privatno ode, potpiše, klimne glavom, slaže se i doviđenje i mi, otišlo Kosovo. A ljudi sa Kosova uhapšeni, ubijeni, prebijeni, uništeni. Eto, to ti je epilog ove skupštine. Nemo mi patriotsku. Mislim, to sve što se zovu neka udruženja. Pa ovaj Dragan Stanović, pa ispostavilo se na kraju, ja sam videla da masa ljudi koja se sad ponaša kao opozicija, pa oni su svi, pa Dragan Petrović, pa oni su svi koji je kao završio one fakultete, ali nije postao profesor, pa je jadan toliko iskompleksiran što to nije uspeo, da uđe u red foruma naših profesora da će da poludi. Ali hoću da vam kažem, poenta cele priče je da su oni svi bili nekada, čak i Bili je bio nekada u tom SNS-u, jer su verovali. Ne kažem, ljudi su mislili kad ode Borisa, dođe Toma, bit će drugačije. Međutim, nije bio Toma. Toma je drugačije konstitucije psihološke od Vučića.
već je bio isplaniran Vučić da dođe, a Toma da bude ona maska, mada Toma usput dobro drma lovu i dvorce i ostalo, humanitarne pomoći njegova supruga Dragica i ostali. Tako da sve to isto društvo, samo malo drugčiji ljudi. A najopasniji je ispao ovaj Vučić. Prema tome, sad vidimo da su kod njega bili mnogi ljudi koji se sad izdaju za opoziciju, pojavljuju se tu kod vas na alternativnim medijima, a da ne kažem, ti isti se pojavljuju i na televizije. Tako da lako možete ustanoviti ko je pravi, ko nije pravi. I ljudi, upotrebite mozak, Srbi su pametan narod. Budite i vi pametni. 17. kampanja bojkota. Hapšenje onih koji su izvršili zločine, sklanjanje sa političke scene i postavljanje tranzicione vlade. Idemo dalje. U nov život. U bolji život. Da, za kraj emisije, da li imate neku poruku možda gledalcima da date? Ovo što se dešava u svetu, što sam čula, to me ovako malo podiglo, moram da kažem, jer sam ja malo bila potonula, već počela gubim veru, sad mi se vera vratila, ako to bude u svetu, pa i on će da padne, i ovi lažnjaci će da padnu, i konačno, narod će da bira, ono što narod izabere, to će da bude. Ovo nije birao narod, nemojte napadati ni penzionere. Penzionerima isti taj Vučić, 2014. godine, ja sam govorila u Skupštini, ono do 2020. sam bila dve godine samostalna poslanica, samostalna, da se slučajno ne vršim za nekog od tih važnjaka. I pametno sam uradila, jako mudro, imala sam već neko iskustvo. E pa sada... Sada jednostavno mogu reći da neće narod više da se prevari da glasa za ove koji su kao veliki Srbi. Kakvi veliki Srbi? U komesarijatu za izbeglice i tamo za Kosovo. Svi koji su prošli, Draškovićke pa nadalje, pa svi su uzimali, pa to zna najbolje, pitajte Kalajdžića. Kalajdžića za Kosovo da reši ja... Čovek, zaista sve što kaže, sve na mesto. Evo, ja stojim iza svake reči. Dragaš, Komazić, tu je ekipa ekonomista, tu je ekipa i drugih ljudi, a mogu vam reći, tu je test. Mnogi su napustili, vidim im sličice, nema ih više kod Dragaša, nisam ga videla da ga pitam gde su mu ti njegovi, koji su kao za njega, a otišli su sa ovim i onim koji radi za Vučića da bi ušli i izašli na izbore. Sve je jasno kao da. Ljudi, uključite mozak. A posle se opustite i uživajte. Radite svoj posao, učite, obrazujte se. Ponovo vratite neke svoje. Budite umetnici pravi. Evo, ja sad povezam umetnost. Na moje pesme će sada da prave slike, odnosno sličice u bilo kom vidu, crteže, ovo ili ono. Povezujemo pesništvo, poeziju, muziku i slikarstvo. Znači sve vrste umetnosti. Hoćemo pravu, autentičnu umetnost. Hoćemo prave umetnike. Nećemo ni tu lažnjake. Nigde nećemo lažnjake. Eto, time bi završila, narode i u zdravlje. Da nam Bog da zdravlje, evo ovde nije toplo, ja želim sunce, ali preživeću samo zdravlje, da žive i zdravo dođemo u moj Beograd. I da se onda čujemo i vidimo dan. Da, hvala vam puno. Da se konačno ljubav vrati, ljudi okrenu ljubavi, a ne zlu i magiji. Eto, toliko. Da, hvala vam puno na poruci. Hvala ti na ovome, drago mi je, baš mi je ispunilo veče i dobila sam sad da mogu da dam.